Možete očekivati policija na sve. Sam se gledala što predam. A mislim, ona i voza sviđa da Pola 5, ja mislim. Internet, Miloš, Nikida se. Prvo tako. Izađi tamo kad bi se pojavili izvuti, ovo Islane. A što ti imaju šešin? Da, bili smo. Došli kađe popodne. Ajde, ljudi, ajmo da odlazi na 5 minuta.